kada će podcast da je neki update. Podcast mogu krenem bukvalno u bilo kom trenutku. Dogovorit ću sada, vidim sa Serbijanom posle Božića kada može jedan dan da dođe i da ga odradimo. I također, neću da vam najavljam ništa, video će samo da izađe. Neću ništa da vam kažem.